ćemo dinstano meso u saftu. Jednu stranu ćemo u brašno da stavimo, drugu nećemo i to ćemo staviti na masnoću da se isprži. Kad se to propržilo, nalit ćemo vodom da ogrezne i kašiku kečapa ćemo dodati. Senfa isto jednu kašiku. Dodat ćemo suvog začina. Malo posoliti. Poklopiti i da se to dinsta dok ne bude meso mekano. Nakon 20 minuta što se dinstalo, dodat ćemo kašiku brašna i to bi bilo gotovo.